Naše apoteke su, da kažem, relativno dobro, čak mislim da su i odlično snabdevene svim onim što je potrebno u skladu i sa epidemijom, i naravno sa redovnom terapijom pacijenata koji nisu, naravno, COVID pacijenti. Tako da, naravno, dođe do povremene deficitarnosti, ali ništa značajno što nema adekvatnu zamenu. Tako da, desi se, naravno, da neki preparat neke fabrike konkretno ga nema, ali u potpuno istom sastavu postoji drugo, tako da uvek ponudimo pacijentu alternativu.